Sonja Đekić, rediteljka je više dokumentarnih filmova, među kojima su Moj drug Srbija i Kosma. Trenutno radi na projektu Speleonaut. Tokom radionice poznata rediteljka je govorila o svojim početcima i iskustvima, a prikazala i neke od svojih radova. Govoreći o dokumentarcima, Sonja kaže da je problem što običan mladi gledalac nema prilike da vidi šta je to dokumentarni film, iako se oni danas prave na najrazličitije moguće načine i na najrazličitijim delovima planete. Mislim da za sada mladi ljudi sa centralnog Kosova nisu baš bili mnogo zainteresovani za dokumentarni film. To je neko moje iskustvo sa prethodnih izdanja Grafest festivala i otud ova radionica kao neka ideja da se uopšte predstavi mladim ljudima šta dokumentarni film predstavlja. Baš sam im i pričala, mene često recimo zaustavljaju kad snimam dokumentarni film pa me pitaju kad će reportaža da bude gotova, zato što ljudi iz iskustva gledajući televiziju prosto ne znaju da u tom dokumentarnom žanru postoji nešto što je složenije, obimnije pa često i zanimljivije. Radionici su prisustvovali đaci ekonomsko-trgovinske škole u Lapljem selu i gimnazije. Njihova iskustva su podeljena, pa tako, mnogi od njih nikada do sada nisu pogledali ni jedan dokumentarni film. Da li si nekad pogledala neki dokumentarni film? Nisam, iskreno. Da li si nekad gledala neki dokumentarni film? Pa ovde ne. Šta misliš o dokumentarnim filmovima? Pa ne znam, više volim igrane filmove. Uglavnom su to filmovi o dešavanjima na Kosovu ranije, tako da uglavnom filmovi o ratu. Da li ti se više sviđa dokumentarni ili igrani film? Pa sve zavisi ko radi, ali više sam ljubitelj dokumentarnih filmova. Mislim da su stvarno drugačiji od ovih ostalih filmova i volim da gledam dokumentarne filmove. Volim sve filmove inače da gledam. Svoju opredeljenost za ovu vrstu umetnosti Sonja Đekić pokazala je, kako je rekla, tek nakon što je završila fakultet i ostala je dosledna. Njena poruka za mlade ljude koji su došli da se upoznaju sa dokumentarnim filmom je da izaberu. Moja poruka nije da se opredele za dokumentarni film, moja poruka će biti da oni iz mog iskustva sami odluče da li žele da tu muku sebi natovare na leđa, ali s druge strane ja se nikad ne bih odlučila ni za šta drugo. Dakle, mislim da je moj poziv jako lep, samo mislim da je vrlo specifičan i da nije za svakog. Ovom radionicom najavljen je i festival dokumentarnih filmova i televizijskih formi Grafest, koji će se ove godine održati peti put u Gračanici.